Četvrtog dana 13. festivala Gulini dani u Petrovcu na Mlavi nastupilo je pozorište Kastelum iz Kostolca sa predstavom Ljubav u režiji Fuada Tabučića. Predstavnik žirija neka mi se pridruži ovde da saopšti svoju odluku, a glumica Petrovačkog pozorišta Jana Mičić da uruči priznanje glumcu večeri, kao i zahvalnicu predstavniku pozorišta iz Kostolca. Večeras smo videli jedan komad koji je po svemu bio drugačiji od onoga što smo gledali proteklih večeri. Dakle, to su uglavnom bile komedije sa ansambl predstave sa mnogo glumaca na sceni. Večeras jedna intimna melodrama, ljubavni trougao, koji na momente podstiče na neka psihološko-filozofska pitanja. Šta je to zapravo ljubav? Gde je ona u današnjem savremenom svetu i vredi li uopšte živeti bez nje? Žiri je doneo odluku. Zapravo moram samo pre nego što kažem ko je glumac večeri da obrazložim da kolega Fuad Tabučić, profesionalni glumac, po propozicijama festivala nije uzet u obzir sa ovu nagradu. A žiri odlučio da plaket Dragoljub Milosavljević Gula za glumca večeri dobije Elen, odnosno Nataša Rok. Četvrte večeri Gulinih dana petrovačka publika imala je priliku da pogleda fantastičnu melodramu Kostolačkog pozorišta Kastelum. U pitanju je predstava Ljubav, a pored mene je i dobitnica večerašnje nagrade sa Gulinim likom Nataša Rokvić. Nataša, kakvi su vaši utisci nakon odigrane predstave? Dobroveče. Utisci fenomenalni. Publika petrovačka je stvarno uvek divna i mislim pola posla odradi publika, to znamo mi koji smo na sceni i ovde uvek imamo tu neku dobru povratnu reakciju, tako da je nama bilo jako lepo. Vi niste po prvi put na Gulinim danima, ali evo večeras nagrada otišla u vaše ruke, koliko vam ta nagrada zapravo znači? Pa znači mi, jeste prva nagrada na Gulinim danima, nije prva nagrada generalno, ali jeste prva na ovom festivalu i samim tim mi znači. Mislim, znače nam sve nagrade, znamo svi šta je amaterizam i onda lepo dođe neka satisfakcija u vidu nagrade. Eto. Da li u današnje vreme teško reći volim te i ta čuvena ljubav prosto, da li je to krupna stvar? Ljubav ne da je krupna, ljubav je najveća stvar na svetu, a nažalost postaje teško, meni ne. I nekim našim generacijama ne, ali mislim da to nekako danas polako postaje teško. Da, teško postaje, ali ne bi trebalo da bude tako. Apsolutno. Od pre 5 dana vaše pozorište bogatije za još jednu predstavu. U pitanju je predstava Bila je to Ševa po tekstu Efraima Kišona. Kakvi su dalji planovi kada je vaše pozorište u pitanju? Planovi su da igramo. Šta god. Sve što je na repertoaru. Imamo nekoliko predstava koje su aktualne, koje se i dalje igraju. Naravno, sad ćemo malo forsirati novu. Ali igramo dalje i Ljubav i ove neke predstave koje smo pre toga radili, planiramo ponovo da vratimo. Tako da plan je generalno da se igra. A kad smo kod igranja, gde vas onda možemo gledati? Prvo sledeće igranje je u Kostolcu, kod nas, na završnici našeg festivala. Posle toga imamo nekoliko zakazanih gostovanja, Smederevo, to je jedno mesto kod Smedereva, Krnjevo, i vidjet ćemo, tek treba da se zakazuje. Hoćemo da pozovemo i petrovačku publiku na vaš festival. Naravno, uvek i Petrovačko pozorište će biti gost na našem festivalu i uvek je. Mi jako volimo i da nam dođu Petrovčani u goste i da dođemo mi ovde. Tako da naravno pozivamo i Petrovačku publiku. Cijele sledeće nedelje traje festival, znači od 3. do 7. aprila. Tako da izvolite.
Poslednja takmičarska predstava u okviru 13. festivala Gulini dani biće gospođa ministarka teatra Inat i udruženja građana Prkos iz Užica. A takođe u okviru programa 13. festivala glumačkih ostvarenja Gulini dani u subotu 1. aprila u 13 časova biće premijerno izvedena nova predstava dečije scene pozorišta Dragoljub Milosavljević Gula u režiji Nikole Ugrinovića.